Kako se osjeća buduća ponosna tetka? Jako srećno, jako zadovoljno, ponosno i mislim kako može da se osjeća. Zaista ovo je meni nagrada života i daću sve od sebe da to dete od mene dobije samo ono najlepše. Znamo da si ti prva znala pol deteta, kako si uspela to da sakriješ od svih? Katastrofa mi je bilo, znači plakala sam danima jer nisam mogla nikome da kažem, a toliko sam bila srećna i baš mi je bilo teško, ali sam izdržala. Da li ćeš razmaziti to dete? Ja lično definitivno da. Zašto ime Doroteja? Pa eto, od uvek je moj brat, kada je zamišljao da će imati devojčicu, zamišljao se ona zove Doroteja kao Teodora. I eto, hvala mu na tome. Ja samo mogu da... Pa dobro, ne treba da bude moja naslednica, neka to bude naslednica Dade i Save. Moja, nadamo se da će doći kad god to bilo. Pa definitivno. Ja sam žensko i radujem se tome. Mislim da će biti jako dobra majka, ali te stvari uvek kažem, ne može čovjek ni da planira, niti kada se desi. Tako je. Svi smo večeras u belom, tako da ovo je dress code. Ne, ja prepuštam da Bog kaže kad je vreme, tada neka se desim. Dosta se pisalo o tvom ljubavnom životu. Šta je istina? Da li si i dalje sa Ninom ili nisi? Pa lično, što se mene tiče i što sam ja rekla da će biti, to je da u buduće ja o svom ljubavnom životu ne pričam. Ono trenutka kada budem imala sledeće veze, niko neće znati. Barem ću se ja truditi zbog sebe i svoje neke intime. Mislim da je tako najbolje. U suštini, zašto bilo koga treba da zanima moj ljubavni život, niti može da sudi, niti treba da komentariše zato što nije u mojoj koži. Tako da ja ću se truditi da to negde sakrijem i da ne pričam o tome. Tako da neću pričati ni sada. Ne, nisam se opekla. Ne, nisu daleko od toga da sam razočarana u ljubav. Ja mislim da je ljubav najljepša stvar u životu i ljubavi se radujem svakodnevno. Tako da ja se nisam razočarala u ljubav, ali samo u ljubavi ne želim da pričam. Dobro, sad si rekla kako imala sledeće veze i tako dalje. To znači da se nijem ne vidiš budućnosti ili... To znači da ne želim da komentariš. A zašto je tvoja majka rekla da on ne znala od početka da on nije tvoj pravi? Ne znam, stvarno. Spomenula si Teodora dress code, da li je stvarno bilo da svi budete u belom? Da, jeste. To je bilo da. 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 Šta planiraš Pa ne planiram, mislim, polako. To su ogromni zaloga i polako, prosto uživam malo i treba da uživam u životu i malo i da putujem. Nisam ništa potekla. Završila sam, da. Jesam. Sve je po tom pitanju kako treba. Nije tačno. Pa odakle nam baš toliko para? Ne, nije tačno. Ne. Da. Za sada je tako. Pa hvala Bogu, ja se radujem samo da budem dobro u tome. Ne, komentarišem. Devita je moj prijatelj, ja ga mnogo volim i ima moju podršku. Danas je stvarno snimak tuš Dite i Indije. Da, dajte ljudi, stvarno ću to da pričam na meku, ne mogu, nije moja stvar. Futbolera Neymar ili postoji neko drugi od futbolera? Dobar je frajer, ali ne bih rekla da je najbolji. Neću da kažem. Ne znam. Neću vam reći. Moram malo da budem tajnovita. I pite ga šta misli o meni. Ja se nadam da će reći sve najbolje. Kako, da li? Što da ne?